Bačke! Rime Bačke! Dragiša! Yeah! Alo, Ribe, kako je? Mislim, sad ćemo doći, evo, idemo malo reći nešto, šalim. Šalim se, ne idemo, vjerujem da bi to reći, malo neko rime, da bacamo ovo ono kao malo. Ajmo sad. Rime je za Dragana. Ha? Rime za Ačke, David i Bačke. Ajmo, može, ja kažem prvi. Pozdrav od Ačke, dok Dragana radi packe, ja bacam mačke do palanke Bačke. Pozdrav Ljudovika, nas ne, cure... Ne vidiš, moraš tu ući malo kane. Pozdrav Ljudovika, nas cura vide, odmah im se naše frizure svide. Onda kažem, stih u minut složim, cepam drva pa ih ložim. Draganova rima je prolazna ko plima. A ti sad moraš još jednu dobru kao. Ja sam jednu još dobru stavio. Ajde uđi u kućicu Mišu, da ti ne bi vidjeli pišu, pozdrav za youtubera Glišu. I to je to. A? Ne, imam ja još dva. Alo, brate, ja sam sve gotovo. Alo, dečko moj, nije ovo kanal tvoj. A ja odu šupak prad, a ti Dragane prestani srad. Aco, smeća! Aco smećar, nisam ti ja cvećar, da ti ruže zabijam u guzicu, druže. Ajde što ću se. Ujavno da ti telefon. Hoćeš sad još jednu rimu da ti bacim kad ti ih više nemaš, a? Ajde, tu. A? Acke, pazi da će kad Dragan ne bi lupao packe, nabijem te na te mačke. Sada te sve čekaj! Dosta! Dosta!